Ой-ой. Baš smo seka lice. Ne li baš da skinemo na oče? Krastavac, jabuka, zelena salata, celer, spanać, brokoli, kupus, limun. I sad mi žao, sve bih opet ponovo. Najljepšu pjesmu tebi bih pjevao. Ptice u bijegu. Pekar, mala moja, ne znam to vrelo leto negdje oko 27 časa, a sada pravac more, viknu žuga i se glasa, pišu njaj vozio i... Crno i belo je se! Moram da promenim skroz boju. Crno i belo je se! Slušaj sad koji ću da snim. Crno i belo je se! Crno i belo, au, ne čujem, čekaj. Ne čuješ, izvini, izvini, sami. Aha, ti si mi. O, evo ga. Crno i belo ese. Ajde sad drugu boju. Drugu boju istog toga. Da. Aaaa, kako se zrećno! Vox 3a, staje. Crno i belo je se. Može da. Pa probaj, ne? Crno i belo je se. Ja sam da čujem šta smo radili. I želim i ja da čujem šta smo radili kad završiš. Crno i belo je se. Nisam popio lek za alergiju. Zašto? Ćeš da ti nanesem? Pa vidjet ćemo, možda mi neće trebati. Trebalo mi. Vidimo ovdje. Keručo! She's a lap dog! Vidje. Ne može gore! Saro! Zdravo! Pošalješ ih u ranju po jedno, oni kupe sebi nešto. Pa sam ja sad morala opet idem u prodavnicu. Neverovatno, nigde žive duše. Otišli svi kući, vjerovatno, za Uskrs i to. Tako da, baš je pusto, pusto, pusto mi je sve. Nema, moje Jelene, dođi. Jelo, Jelena. Crna boja... Realno idu sve. Idu s taj nakid. S obzirom da mi je plava kosa i da će da mi bude ta dodatna kosa malo svetlija. Znači, to je, kako da kažem, neka boja. Može šminka da mi bude neka u boji. Šešir i haljina. Ili pantalone široke dole. To je uski, da se od kolena na dole šire potpuno nenormalno. Previše, razumeš? Da bude senski, da ne bude i gore neki top, ali ne znam kakav top i da li sve da bude crno, da li to previše zatvoreno, dosadno. A koja mi još boja ide uz to je bordo. Ali to mora baš dobro da se kombinuje. Kaži mi, ej, ne! Kaži mi zašto je bitno, ej! Ode čapa. Zašto je ovo bitno za moj nastup?
bitno je da znaš da imaš ljude koji te vole i podržavaju i da imaš života i posle Granda i koji su već spremni da znaju da ćeš završiti u baražu i to je okej. Okay. Preslikala mi se maskara ovdje, vidi. Da, izgleda kao da imaš konjuktivitis. Evo našeg malog skromnog kućnog studija. Ovo sam ja koja vežbam. Ovaj... A, kako lepo. To su... Mislila sam da je sunce. Ovaj... Tako ja malo pevam. Ja sad sebe čujem sa ehom. I ne. Ali ovo je naj... Kako da kažem? Kad ovako pevaš, čuješ svaku greščicu. I mislim da je super ovako vežbati jer... Uvek, vidio, uvek će zvučati odvratno šta god da otpevaš. Mislim, odvratno. To je kao da ti neko peva na uvo, što nije prirodno. Ali je super za vežbu, jer onda kada pevaš na mikrofon, ovaj, na velike kutije, to jest na velike zvučnike, onda to ispadne, imaš bolju kontrolu. Sad trenutno vežbam Jesen u meni. Jesen u meni tuguje, zašto sanjam čembre se, tebi bih pjevao, hej kamo sreće, da sam pjevat mogao. Piše sve. Ovdje sve piše, ako budeš zaboravila... A, vrlo hoću. E, ima. Ima jedan lag. Dobro. Aj, hodi se pići. Ovo je led da bi ostali hladni. Wow. Da. Šta kaže? Krastavac, jabuka, zelena, zelena salata, celer, spanać, brokoli, kupus, limun. Mislim, odlično. Šta radiš? Zbaljujem zube. Za nastup? Za nastup. Za film. Baš smo sekalice. Ne li baš da skinemo na očar? Spremamo se za šesti krug. Da. I sada je na redu styling. Sutra je na styling. Redu. Styling. Ko radi styling? Zoraja. Gde smo mi? Meni nisi ni rekla. Mi smo na Novom Beogradu, u starom Merkatoru. A. Koji izgleda kao... Bukvalno. To bi koji scary. I zaključili... Zaključili kola, smo zaključili. Šta je zaključak? Da smo zaključili kola. Idem da proverim. Vrlo je bitno da sve što se dešava na sceni, znači styling, pevanje, kosa, šminka, raspoloženje, znači sve je bitno da budem zadovoljna time da bih mogla da radim. Jer ako ne radim, ako nisam, onda ne mogu da radim. Okej. Okay. Wow, svašta ima ovdje. Dobro. Uj, lepa. To sam ja pisala. Riske. Dokle smo stigli? Do Vukovog spomenika. Mm-hmm. I dalje nismo kupili jednu stvar koja nam zapravo treba. Moram. Dobar dan. Wow. Kako držite sve ovo pod kornac ovako? Svaka vam čast. E, treba nam skuba ili ti Loran materijal. Čekamo odgovor krojačice, jel? Da. Ako kaže ide, ja kupujem. Treba će mi 2 metra, jel ovdje ima 2 metra? Ajde. Jupi! Ovo je bilo dobro. Kako napreduje tvoje hodanje u štiklama? Sad ćemo da vidimo. Detoks počinje. Ovo je nula. Grinomanija. Krastavac, jabuka, zelena salata, celer, spanać, brokoli, kupus, limun. Nisam sigurna kako se osjećam povodom ovog ukusa. Mmm.
Idemo kod krojačice. To, iza ovog šala, znači da. Prednjicu i prednjicu, a pozadi je normalno bez... Normalno, da. Da. A hoćeš gofu pokneći? Dužinu rukava bi u stvari odredila po tome da mi ne bude preveliki špic, nego da bude malo tupli ugao u stvari. Okay. Tebi bih pjevao, hej kamo sreće, da sam pjevat mogao. Ka mikrofonu. Nikuda. Stvarno njemu pevaš, stvarno je on ta osoba. Mislim, mikrofon je tvoj partner, on je stvarno taj, on ta osoba kome se sve to peva, razumeš? Znači, on je ta, sva bol je tu. I krivo ti je što je u njemu, u tebi njemu proleće, u tebi jesen. I nikad se neće. Razumeš, da, da. Te tvoje usne. Tako je, tu je, bravo. Do kraja nisam krenula. Monoki beli! Doma nisam, baby, please, stop playing, yeah. Super. Završili smo nokte. Mislim da će super da idu. Baš sam srećna. Idemo po šešir. Ćao! Wow, čoveče, čekaj da odalje. Pa ja se, meni žao da to otvorim, koliko je lepo. Wow! Thank you! Zdravo. To je to, to je dobro. Pa ja želim da, znači, podržim mladu damu. Hvala. Svaki talent podržavam, pogotovo u muzici. Hvala. I nadam se da će imati puno uspeha u takmičenju, to svakako zaslužuje. Hvala puno. Kako je? Eto. Da li se osjećaš spremno? Spremno. Jako. Da. I mršavo. Iskreno. Wow. Tako da ti neću previše stezati. Znači, imaš dve ove kopčice. Brh. Tako. E, nije problem što se malo iš lepa si, a? Vidi, nokte me podsjećaju tebe. Prvi put imam nokte u životu. Sljedeći put ovakve. Kako je dobro. Take my horse to the old town. Wow. Prilike izgleda kako se ja pripremam za snimanje šestog kruga i bilo je jako zabavno. Uskoro se bliži kraj takmičenju i stvarno sam uzbuđena zbog toga i nekako mi je žao jer ne želim da se završi. Već sljedeće nedelje ćete moći da vidite, to je tačno i sljedeće subote, moći ćete da vidite mene ponovo na malim ekranima u mom sedmom krugu. Tako da jedva čekam da čujem vaše utiske. Ćao!